Evo kratak snimak da vidite da ipak ljudi rade i danas 31. decembra da bi očistili našu zgradu. To mislim da će danas biti gotovo. Ajde stresite te pa idemo dole. To je stres, idemo dole. Evo. Ovo je samo jedan mali znak naše pažnje prema ovim ljudima koji danas rade. Doneli smo im doručak, mislili smo i kolač, ali to nismo uspeli. Hoće ovo biti danas gotovo. Hoće, da. Ajde, evo, samo htio da vas slikam jednom, da znate da i mi možemo da uputimo znak pažnje vama. Jeste vi došli za novu godinu da radite za... Hvala vam.